Ej, Cole, kako ide? Evo, nije loše, brate, malo oporavak od moguće korone. Kako je vrijeme u Chicagu tamo? Jer užasno, zadnja dva dana, pa mislim, nije toliko ni ladno, kažeš, ali i kiša neka. Eno, i krov u sali mi je prokiso i sinoć, tako da baš je bila jaka kiša. Ej, ja se sjećam hladnih vremena u Chicagu. Ja i ti smo, da obavestimo ljudi, bili civjeri na Rogers Parku, prelepo jednoj kući gdje smo imali gym u podrumu. Ja svima o tome pričam, to je meni san snova kuća. I bila je ekipa fenomenalna. Kaži mi, gdje si sad, šta sad radiš, gdje živiš sad? Ništa, prebacio sam se malo, kažeš, zapadno od one lokacije gdje smo bili, ono isto stančić dvosoban sa velikom dnevnom sobom, trpezarijom, tako da ono bukvalno i još jedna pomoćna soba. Tako da onako velik stan, živim s devojkom tu, isto sam namontirao, ono je sala dole, da ti kažem, baš sinoć je ne znam šta. Pa da, ubacio sam strunjač u onaj bajk i još neke spravice, tako da ono, bez sale ne uzimam stan, ono čisto, da ne moram da se cijelo nigde, da mogu da treniram. Vrh, fenomenalno. Kaži mi, za ljude koji ne znaju, ti si jedan od naših najodlikovanijih boraca u brazilskoj džiu-džici i MMA borac. Dok je stigla ta karijera i si ovaj, u nekom stopu ili si još uvijek u akciji? Ne znam, možda sam i u penziji, još ne znam. Tako da, šta znam, iskreno ti kažem, ne znam ni sam, znaš, ono, imam još neke ambicije, ali trenutno već i godine i želja, znaš, ono, godine se povećavaju, želja se smanjuje. Tako da, ne znam, ono, još sam, kako ti kažem, ono, razmišljam da možda obranem još jedan krug, ali vidjet ćemo kako sve potrpi, znaš, baš mora, ono, da se sve naslaže kako treba da bi, ali kako sve ovo deluje i sa ovom situacijom i život trenutno teško, ali ono, u fazonu, znaš, aktivan sam kao trener, gledam da napredujem i kroz taj neki minimum treninga, da uvijek radim na nečemu, tako da ono, znaš, sve je to na nekom stand-by-u da kažeš, ali najverovatnije, da ne kažem, kopački idu o klin, ali otprilike to je to. A dobro, jer taj ponovni krug očekuješ u MMA sportu ili u brazilskom? Pa teško MMA, znaš, već dugo vremena sam van svega toga, kad zadnji meč sam možda pre 3 ili 4 godine odradio i to je bilo posle dugačke pauze, znaš, kako se kaže, nego više je bio neki nastavak džiu-džice u nekim ekstremnijim uslovima, znaš, gde se staviš pod veći pritisak i samim tim ono da probaš da uradiš to pod, da kažemo, većim pritiskom, znaš, nije isto MMA gde lete udarci, znaš, i samim tim to mi je bio neki izazov. Što se tiče džiu-džice, šta znam, znaš, to je uvek tu, to neće nigde pobegne, znaš, ono, sad kako ti kažem, kao i sve u životu što radiš dugo, znaš, to je sve u talasima, sad što tiče želje i ono, znaš, nije ko kad si 20 nešto ili 30 i koja, već sad bliže 40, znaš, ono, pre neki dan sam razmišljao, znaš, sve teže, tako da, ono, gledam da ostanem aktivan, ali u nekoj varijanti da sačuvam sebe, znaš, jer ima tu i povreda i telo pati, tako da, ono, gledam uz neki minimum da postižem maksimum što tiče napretka znanja, tehnike i da budem u nekoj fizičkoj formi. Super. A kaži mi, ti imaš, kao ja što sam imao, imigrantsku priču u Chicagu, Srbina, sportiste, i sad si u procesu, kako čujem, super, osnivanja porodice i svega toga, jer ti to i posao koji radiš kao trener i sve ostale poslove koje obavljaš, jer ti to sad prioritet u odnosu na sport, vjerovatno? Znači, kreneš da praviš kompromise, samim ti naš to ispaštaje. Tu moraš da budeš ne kažem, maksimalno sebičan, ali da bi si postigao neki uspeh, moraš budeš dosta sebičan. Tako da, znaš, menjaju se automatski, čim se menja situacija, menjaju se prioriteti, tako da sam i ovo prioritet, a
sport je na nekom drugom, trećem mjestu. To ti je što ti je. Mi se znamo od 2006. godine. Ti si bio plavi pojas, ja sam bio beli. Došao sam kod Žerijala da osnovim klub u rodnom mestu i vi ste me prihvatili. Ja se sjećam tih dana, dolazio sam skoro svake nedelje. Prihvatili ste me kao brata u startu i baš je bilo to ono scena neka, početak same džiu-džice i kod nas i svuda i u Evropi. I se sjećaš ti tih vremena? To je bio sportski centar Vračar, početci sami. Kako se ne sjećam, mislim, to su bilo kao i svaki početak naš, nekako šta god kreneš, taj početak je nekako možda i najteži i najslađi, znaš. I uvek se sećaš nazad toga sa, znaš, uvek što kažu i stari oni ljudi, kako je nekad bilo, znaš. Uvek misliš da je nekad nešto bilo bolje. Ali ovo je stvarno, znaš, ono, mislim, imalo je ono stvarno nekog čara, znaš, tad je ono i želja ti je na najvišem nivou, sve je novo, sve je, znaš, tako da sećam se tog perioda vrlo dobro i, što bi rekli, rado ga se sećam. Tako da, ono, to je bio neki drugačiji pristup, isto onaj old school koji, znaš, pogotovo kod Jove, nije bilo ono, ko što je sad sve marketing, računa se kroz članove, nekako džiu-džica je postala meka, vjerojatno se ti sećaš kad si prvi put došao, to je bilo dati svakog ko je u tom trenutku tamo bio najbolji, da ti izgazi najviše, to je neki bio princip. I onda ko ostane, on vredi, ko, znaš, nije se gledalo, evo, jedan član više da bude članarina, nego je bilo bukvalno selekcija najtvrđih momaka, znaš, ono, ako stvarno preživiš to i ako se vratiš, onda si super, ako ne, ajde, onda putuj prijatelju, znaš, nisi za tu. Tako da, što ti kažeš, bratski su te prihvatili, verovatno koji u porodici, ono, kad se sa starijim ili mlađim bratom biješ, to je to, moraš da prođeš to i onda si član porodice, posle nekog vremena. Da, baš se sjećam tih vremena, znači, ako mi veruješ, ovako sam vozio kola do Kragujevca, jer mi je bio vrat onako malo u nekim položajima koji nikad do sada nije bio. Probao sam se sa najboljima, to je i ovak hteo da vidi moj nivo veštine, to je ovaj jedna metodologija rada koja je fenomenalna. I uopšte brazilska, ja svima kad objašnjam, oni mi pitaju za pojaseve, ja im kažem da kod nas nema pojaseva, polaganje za pojas. Već u većini škola, ajde kažem, već ti, tvoj majstor, sensei, da pojas kad vidi da ti radiš dobro sa plavim pojasevima i da se snalaziš sa njima, super. A ne ako ne možeš ni sa jednim plavim pojasem, izađeš na kraj, ti nikad neće biti plavi pojas. I moraš dobro da radiš sa ljubičastima, da ne budeš baš ono, znaš, da kažem, smešan u tim nekim situacijama. I to se meni mnogo sviđa i ljudi kapiraju da je to najpravedniji mogući sistem u rangiranju i u davanju pojasa. Pa može se tako reći, znaš, to ti u prilike, ono, ti se testiraš svaki trening, znaš. Da. Svaki trening ti je test, znaš. I možda i najrelevantnije, znaš. Ali opet dolazimo do te situacije, znaš, da ima sada i ljudi različitih godina, znaš, to je što mnogo ne kapira i kad kaže neko je nisi pravi crni pojas. Pa, po kojim merilima gledamo, znaš, ono, neko ima 40 koju, na primjer, počeo trenera sa 41 i on dođe, na primjer, sa 50 koju do crnog pojasa. On ima to znanje, ima tehniku, može se nositi, ali ne može on nikad se nositi sa crnim pojasom od 21 godinu, znaš. Tako da, to se misli malo promenilo zato što u tim godinama, da kažeš, dolazili su svi momci u nekom piku snage. Znaš, to je bilo 20 do 30, znaš, sad nekako sport se širi od 7 do 70. Bila, kako ti kažem, tad je bila jedna grupa ljudi manje više koja je ono tela da radi MMA ili gledala Fedora tih 2000-ih ili to, znaš, sada nekako imaš i profesore i doktore i na nek, znaš, i onda automatski
se nekako adaptira grupi ljudi, znaš, kao i sve, znaš, mislim, manje više možeš da misliš šta hoćeš, ljudi će to iskoristiti na ovaj ili na onaj način. Tako isto i, da kažemo, džiu-džitsu, znaš, napravljena je za jednu grupu, znaš, ono, to je bilo vale tudo, izašlo iz toga i sad kako se širila, širi spektar ljudi koji rade, znaš, tako, na primjer, dobiješ Gracie Baru gde ono kao imaju neki određeni sistem koji je totalno drugačiji, na primjer, od Carlsonovog, gde ono, da kažeš, mislim, ja pričam o staroj školi, sad opet sve se prebacilo na marketing i džiu-džitsa je nekako postala mekša, mislim, globalna džiu-džitsa, a opet džiu-džitsa koja je sportska, da kažeš, ovaj, vrhunski nivo takmičenja, opet je isto dobio neku finesu da ima mnogo drugačijih tehnika gde se mnogo koristi kimono, znaš, koja je totalno otišla od opet tog nogi i čak MMA sveta, znaš, ti sad pre si imao, na primjer, možeš da radiš i kimono i bez kimono i direktno ulaziš u MMA i tu ti otprilike, kako ti kažem, bila je mali gap između različitih. Sada, na primjer, to su, da kažeš, tri totalno drugačija sporta, znaš, MMA je otišao mnogo daleko, ti sad samo, ako si vrhunski jiu-jitsu borac, teško ako nemaš nikakav trening da možda uđeš u MMA, zato što sve, znaš, pravi se sve veća i veća razlika. Tako da imaš ono jiu-jitsu za MMA, jiu-jitsu no-gi i jiu-jitsu gi, znaš. Mnogo je veći gap nego što je bio u tim nekim početcima. I da kažeš ono kako mi počeli trenirati. Jasno, usložilo se mnogo. Pa to je, da kažem, hvala Bogu što je tako, razvio se sport i napreduje. Kaži mi, pomenuo si old school, stara škola, tu doktrinu koja je bila kod Jove, je li to bila, to je inače verovatno i tvoj moto i način života da si malo old school, je li odatle naziv kluba u Beogradu potekao iz samog životnog stila, iz onoga što si učio kod Jove? I... Pa može se reći, znaš, ili neka seta na to staro, znaš, ko što kažemo, ili ko što ja uvek volim da kažem, znaš, da je ta stara vremena su bila bolja, mislim, sad pitanje je koliko su bila bolja, znaš. Po meni jesu, znaš, samim tim taj neki ideal, moguće vrlo lako da se slio. Sad tačno da se setim kako smo Nikola i ja došli do naziva, verovatno to je imalo dosta i uticalo što smo tako nazvali školu. Ja, kaži mi, ko vodi to u Beogradu i gde ljudi mogu da te nađu, ko je fan tvoj ko bi želeo da trenira pod tvojom, da kažemo, kapom? Pa misli sad, trenutno ja sam tamo jedan put godišnje, znaš, tako da ono, u toku leta, ali stvarno old school dalje funkcioniše, Nikola je tamo i oca mali koji smatram da je jedan od najtalentovanijih ikad koji je možda trenirao kod nas, i on isto vodi treninge uz Nikolu dole, gore na Košutnjaku, stari div, tamo Rvačka sala gde je Rvački klub Železničar, tu je utorak, četvrtak, subota, sad tačno vreme se ono malo menja, zimski, letnji period, balo otprilike, mislim, 6:30, utorak, četvrtak, subota 12, ja mislim da, ili 11, sad nemoj me držiš za reč. I kad sam tamo uvek pitao me kada je trening, znaš, da odim. Tako da, uglavnom, ja mislim da ono jedna od najkvalitetnijih, kako kažem, nije toliko komercijalizowana priča. Baš zato mislim da je i old school i zadržao to, znaš, ono, to je bukvalno na ono, čuješ, nema toliko da se reklamira, da se traže novi članovi, nego ljudi nekako ono dođu i kad dođu uglavnom zavole, jer da kažeš nekako drugačija energija, znaš, ostalo je ono staro, ali opet se ubacilo novo gde je mnogo opuštenije i gde nije ono čisto kad dođeš prvi put da će svi da te samelju, nego ljudi su nekako ono, hoće da ti pokažu da, znaš, mislim da se to promenilo, taj aspekt, znaš, pre bilo kad dođe, samo ga zgazi i ako dođe, došao je, znaš, sad u starom onom sistemu bio bi ono kao, neću više nikad, sad već ono kad vidi energiju, kad vidi da, znaš, ono nekomu objašnjava, ne gazi ga samo, već je šansa da zavoli sport i da se vrati, znaš. Odlično, super je stvar da imamo gde da
da kažem, vežbamo tvoje tehnike u Srbiji. I kada dođeš u Srbiju, jel radiš seminare ili samo ideš u svojoj školi radiš treninge? Pa uglavnom imam par ljudi ono s kojima sam dobar i gde sam išao par puta držim seminare i sad kad sam bio ove godine, bio sam u Zagrebu, u Grindhouse-u, tamo s momcima imam baš dobar kontakt, dobar odnos, tako da ono, bio sam kod njih, ugostili su me, održao sam tamo seminar, imali smo neku promociju, u Nišu sam bio kod Aleksandra Stočića, već, ja mislim, drugi put za redom, pošto prošle godine nisam bio, tako da pretprošle ono isto odem. Nisam ništa, ono, obično, pre tri godine kad sam bio, ono, pisao sam post na Facebooku, ja mislim, Instagramu, znaš, ko hoće, nek me kontaktira. Za seminar ovaj put sam, kako se kaže, oni su me zvali, ako čak nisam teo držim, ja sam došao, bio sa devojkom, čisto da obiđemo, da odemo malo na odmor. Tako da nisam ni planirao, ali pošto su momci ono me zvali, bio sam stvarno, postoji želja i onda sam odlučio da odem. Ali obično pre što sam radio, ono kad dođem, održim kod sebe u klubu neki seminar, čisto ono da što više prođemo gradiva i onda ono tu treniram, tu gledam da prenesem što je više moguće dok sam tu. Ove godine stvarno sam bio malo i lenj, ono samo sam dolazio na sparing i uveče na druženje. Tako da nisam puno ni nešto pokazivo više, ono kroz sparing kad radim s nekim, pa ono gledam da neke bitne stvari koje treba da promeni, jer naš, ono, čisto da prenesem što je više moguće da bi nivo rastao. Ali ove godine nisam nešto bio ni raspoložen da organizujem neke seminare i kažem opet imao sam druge prioritete, ali stvarno ovi momci što su me kontaktirali nekako stvarno sam želeo da izađem u susret i da odem, pa sam onda gledao nekako da ukombinujem u taj moj plan što sam imao, kako kažem, u obilazak i odmor, da iskombinujem jedno i drugo, da bih ispoštao. Šta kažeš za našu MMA scenu? Ja u ovom podcastu planiram malo da se bavim i MMA scenom i brazilskom jiu-jitsu i uopšte borilačkim sportovima, pa me zanima šta ti misliš o našoj MMA sceni, koliko smo mi u odnosu na region i na Evropu i na, naravno, i UFC, koliko smo daleko, šta se, jel pratiš uopšte, kako ti se čini? A pratim pomalo, iskreno, ništa preterano, ali ono što vidim i kroz kontakte sa mojim drugarima koji su i dalje aktivni u MMA, znaš, scena stvarno raste, s obzirom koliko ima Srbija stanovnika i da mi nismo njima neko preterano atraktivno područje, razumeš, da bi dovlačili borce, stvarno ima, znaš, ono, dosta momaka je ušlo, neki su i dalje u UFC-u, znaš, to govori da kvalitet postoji, jer samim tim, znaš, ja ne verujem da mnogo je teže nekom iz Srbije da uđe u UFC nego iz, na primjer, engleske, francuske, znaš, koje imaju veću kupovnu moć, znaš, gde UFC ima interes da ima tržište. Samim tim vidim i ova amaterska takmičenja, znaš, vidim tu neke nove, znaš, raste. Sećam se ono kad sam ja bio da je to sve pre nego što sam otišao da je bilo nekim začecima, sad vidim da već kad sam bio ono pre ono 3 ili 4 godine pa sam navratio na državno prvenstvo, znaš, samim tim odatle dolazi, znaš, ti kad imaš na primer 300-400 amatera, od tih 300-400 amatera mora da izađe, znaš, jedno barem 20 profesionalaca, od tih 20 nek izađe 3 dobra, od ta 3 nek uđe jedan UFC, znaš, to je opet velika stvar za malu zemlju, samim tim, znači imaš 400 u da kažeš u periodu 2-3 godine, pa ćeš imati 600. Na šta mislim? Znači, raste sve, čim raste to, automatski ima šanse, znaš, i za više i više, mada mislim da je već sad na prilično zavidnom broju, ne znam koliko je bilo momaka, znači, u UFC-u do sad. Koliko nas ima u UFC-u? Ima nas trenutno? Sad trenutno ne znam, ja mislim da je samo Duško Todorović iz Srbije. Imao je momak Medić, ja mislim, ali on je ovde.
On je iz Saljevske, tako biš. Pa ja mislim da je tako, znaš. Imamo Rakić, dobro, ali on je iz Beča, ali ja... Pa, znaš, kažem ti, opet mi pričam, ja ovo što pričam, tamo pričam o sistemu da naša država, razumiješ, da koji su tu, tu, znaš, da možeš, to je jedini trenutno koji, ja mislim, Duško Tudorović, bio je momak Sekulić, ja ne znam da li on i dalje u UFC ili nije, znam da je bilo nešto, tako da, znaš, opet to je taj sistem, da ti napraviš sistem u svojoj zemlji da može neko da, znaš, drugo je ono, ko što se sećam, ko što i Veli, posle nekog vremena otišao u Ameriku da bi i on iz Amerike ušao u UFC, znaš. Drugo je opet kad ti napraviš bazu, a pričam opet, to kreće iz amaterskog celog tog sektora i tu ja mislim da se radi odličan posao, znaš. Jasno, ja sam video da Vaso i ovaj njegov trener su napravili dobru priču u Beogradu, ima dobre priče u Novom Sadu, ima i u Beogradu još par dobrih priča. Ovo ostalo sad ne znam, nisam nešto pretjerano ni pratio, ali pratit ću, ono, obilazit ću i gradove i sve i gledat ću da se to malo i razvije, koliko mogu, mislim da pomognem sa ove pozicije i šta god treba, ne znam ja šta će biti.